Obraćajući se okupljenim građanima u Subotici, Aleksandar Vučić je na prvom mestu najavio da Subotičku opštu bolnicu čeka rekonstrukcija vredna 41 milion evra, zatim završetak zgrade Narodnog pozorišta za koji je potrebno još 5 miliona, 30 miliona za najmoderniji stadion. Čeka i izgradnja kanalizacione mreže u dužini od 110 kilometara vredna 50 miliona evra sa dva prečistača. To su stvari koje suštinski menjaju život građana. To su stvari koje daju ogromnu vrednost svima koji žive u Subotici. Kada imate kanalizaciju, kada imate dobru vodu, kada imate prečistače otpadnih voda, kada imamo sve ovo što sam rekao, onda vrednost i kvadrata stambenog prostora, ali i na selima koji će imati i u selima koje će imati kanalizaciju, drastično skače i onda možemo da se poredimo sa bogatijim i mađarskim i austrijskim i slovenačkim i nemačkim selima i gradovima. Vučić je naglasio da je Mađarska bila na 12. mestu kao trgovinski partner, a da je sada na 5., navodeći da se po tome vidi koliko su ekonomski odnosi napredovali. Posebno se osvrnuo na zajedničke projekte sa Mađarskom koje se tiču željezničke infrastrukture. Izgradnjom ovakve infrastrukture, izgradnjom pruge Novi Sad Subotica, tih 108 kilometara, a zatim pruge Subotica Budimpešta. Subotica je na jednom fantastičnom mjestu. Subotica će biti... Subotica će biti na sat i po od Budimpešte vozom, na manje od sat i po do Beograda, sat i 15 do Beograda, sat i po do Budimpešte. Imali bolje pozicije. Između ta divna dva velika grada nalazi se prelepa Subotica koja uživa blagodeti našeg prijateljstva, našeg bratstva i naših najboljih mogućih odnosa. Vučić je ponovio i u Subotici da je cilj da prosečna plata bude 1000 evra, penzija 500 evra, ali i da je ostalo još mnogo toga da se uradi. Ali smo za prethodne dve godine nadomestili nešto što bismo nekada za te dve godine zaostajali dodatnih 5. E to je ono što nam je potrebno. Promena trenda, da može Srbija da ide napred, da mi možemo da se borimo i da možemo da shvatimo da je ekonomija, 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 da razmišljamo o radnim mestima, o platama, o poslu za ljude, o ulaganju u istraživačko-razvojne centre, u IT sektor, u dodatno davanje impulsa i tehnologiji i naučnim metodama i za našu poljoprivredu, koju treba da budemo zahvalni danas. Na skupu je govorio i predsednik Saveza vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor, koji je istakao da mu je posebna čast što ima priliku da se obrati na svom maternjem jeziku. On je pozvao Mađare da glasaju za Aleksandra Vučića na predsedničkim izborima. Samo onaj koji vodi računa o suverenitetu i suverenom interesu Srbije jeste predsednik koji je za nas jedino prihvatljiv. Iz tog razloga ćemo mi podržati, predsedniče, vašu kandidaturu i pozivam i sa ovog mesta da to Mađari učine. Procenjuje se da je na predizbornom mitingu prisustvovalo više od 5000 ljudi.